Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, sa vama Gina i kao što po naslovu vidite, danas radimo Not Bumps Challenge. I sa nama je danas Nemanja sa kanala Nemanja Živković. Subajte se na njegov kanal, kao i na moj, lajkujte ovaj video, kao i njegov, bit će na njegovom kanalu ovo. Pogledajte Jogu Challenge 2 i na njegovom kanalu, probliš se malo na ovo. Evo i Dexter je sa nama tu i on bi da upadne, i on bi da se nama zavio, oh fuck. Danas, šta snimamo? Not Bumps Challenge, rekao sam, znači, sa ovim zavežemo. Čekaj, ove palčeve i otvaramo i šta već radimo bez palčeva. Ajde. Daj, ti nemaš nokte, nemam ih ni ja. Tijelo kovno. Dobro ću tu brzo. Sama sebi dovoljna, što bi rekla Ruža Rupić. Daj ja tebi da... Pa sama ću greve. Jao. Ipak moram ja. Ne, to je not a problem. I can do it. Ovo je čudno. Mogu sam zalepila do gore. Ovo mora ću gore tako. I na dole. Kako neko može biti bez pačeva neće raditi? Hajde, ne manja ovo. I pošto nije se stavio ovako, nego ovako ovdje. I dotle, dotle isto. Hajde, hrvja. Hrvja! Bam se ljudi, bam se. Hajde! Čekaj! Moram se sve imati. Daj, nekaj, daj, bevamo! Daj, daj, hop, hop! Šta radi to, neca? Ajde. Šta prvo radimo? Prvo što ćemo da radimo, to ćemo da napišemo svoje ime na papiru. Moram između dva prsta, stani. Čekaj, pa to je tvoje. Aha. Ajde. Jedan ozme. Aha, dakle znaš. Anđelina balerina, zovem Anđelina. Evo, ne su koliko vidite. A dobro, ja sam brže, tako da sam nje pobedila. E pa ne, a to ko brže, a? Pa možemo i tako, a? A ne, brže, sve će prosimo. Dobro, vidiš što sam. Sljedeću zadatak koju ćemo najmoći, ćemo da sipamo nešto, nema kolo ja mleko. Prvo ćemo da otvorimo, čekimo da se... Nema toga! A ti, gledaj, tebi je lakše. Šta bi meni lakše, moj debel čepka. Dobro, neću po. Ja sam ga zatvorila, ti nisi mi se pohvala. Po tebi, kad si dala lakšu sama sebi. Šta be? Me zabaviš. Samo popila. Dar, daj je tu koliko. Pa ne treba da piješ. Ja sam popila onako. Pomirila se malo ovo, ne mirila se. Sljedeći zadatak, to je treći koji trebamo radimo, jeste da odvežemo i zavežemo prvo. Dovežemo i da zavežemo petlu, evo vidite, to su moje harače. Harače. Gledaj, ovo je duplo vezano, brate. Šta radiš s ovim? Zato što su velike petle, znaš, i onda, znaš, ćevapu jedan. Wuuuu! A kažite, devojke, cure moje, da su devojčice sposobnije od dečaka. Pa ja sam odvezao. Pa ja sam odvezala i zavezala. E, pa, kad varaš.
Šta? Pa nemoj u čvor! Pa nisam u čvor. Znate, tako da ne znači kako. Evo ga. Žitam. I četvrti zadatak, pazit će mi padati. Četvrti zadatak koji trebamo da radimo jeste da ovo otvorimo i zatvorimo. Pa ne smeš tako! Tvoje je lakše. Čevapu! Ša je? Ka je sad? I sada trebamo ovo da odvežemo. Ljudi, gledaj kako mi je crveno, brate. Pogledaj meni. Nešto mi je stiglo. What the fuck? Ne možeš zubima, Gina. Uvijek što boli. To je bilo sve za ovaj video. A to ti pričaš moj kraj! Kad je moj video. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video, ako ste video svidao, možno ga lajkujte, šerujte ako ste mogućnosti, zabacite nas na Instagram, subite se na naš kanal, na moj, na njegov kanal, on ljubi se na mježe kojica, će on sve biti u deskripciji. I volim vas, čao!